Smatrate da bi se u čitavom svetu, a posebno u Srbiji, manje lagalo kad bi svaki grad imao biblioteku. U nastavku, nedostatak biblioteka time je još evidentniji ili očigledniji. Da li smo danas u lažima više nego nekad? Ja sam rekao jednom da se u bibliotekama manje laže nego što se inače laže izvan biblioteke. Zato što u bibliotekama, kako god da bismo uzeli, postoje simbolični svedoci koji su predstavljeni svojim imenima na naslovnim stranama knjiga. Pa nije zgodno, recimo, lagati pred Andrićem, Crnjanskim, Mešom, Selimovićem, Borom Stankovićem, Petrom Kočićem, Milovanom Glišićem. Zaista treba čovjek da bude prilično bezočan, pa da u biblioteci ovako kao nas dvoje sada, mislim da lažemo. Nadam se da tokom ovog razgovora ćemo govoriti kao na nekom sudu istinu. Ipak to što ste rekli na neki način sugeriše činjenicu da se oko biblioteka može ili se laže, pa moram da vas pitam šta je sa tim osjećanjem stida danas koje bi trebalo da bude neki korektiv ili kočničar nemoralu i obmani. I sama reč stid, ja je dugo već nisam čuo. Evo, sada je to prilika kada se ta reč čula i mislim da i reči, kao kad čovjek u nekim zatvorenim fiokama nađe nekakav stari novčić ili grivnu, treba malo protrljati na ovuneni rukav da bi one blesnule svojim sjajom. Tako i reč stid je nekako začamala, nema je upotrebi. A nama koji se kroz ovaj život prodevamo, čini se da ni stida gotovo ne. Ali naravno to nije tako. To nije tako. Ispravan čovjek uvijek ima u sebi taj pramen stida, taj korektiv, unutarnju lampu koja osvetljava i najtamnije zakutke njegove duše i čovjek se malo ovako, kako bih to opet bih upotrebio jednu starinsku reč, sebne ili trgne i kaže: otišao sam predaleko. A kakva je stvarnost koja opravdanje traži i pronalazi u lažima? Ja zapravo i ne znam baš mnogo o stvarnosti oko sebe. Moja stvarnost je uglavnom u knjigama. I delom ovde u Lajkovcu i ćelijama. Da, u knjigama je ona. Molim vas, ova kuća ovde u kojoj sedimo i razgovaramo je... Ja pola veka živim u Lajkovcu. 50 godina. Za tih pola veka ova kuća je 7 ili 8 puta menjala adresu, biblioteka. Ali uvijek bila biblioteka. U njoj je bilo kad li više, kad li manje knjiga, ali ih je bilo. I nikada ona nije zatvarala svoja vrata. I to je već nešto. Mislim da biblioteke stvaraju i gradove, ne gradovi biblioteke. Mislim, kada bi na nekoj pustoj ledini bila samo biblioteka, stvorio bi se grad. Stvorio bi se grad, naravno. Oni bi ljudi nekako iz knjiga razabrali šta treba da urade. Prvo bi se opismenili, mislim, došli iz šume, opismenili se, počeli čitati knjige. Iz knjiga bi izvukli grad. Dobro, iako je vaša stvarnost u knjigama,
iz te perspektive vi tekako vidite, posmatrate život ili stvarnost oko sebe. Kakva je ona ukoliko neki oslonac traži u poluistinama? Pa nije zgodno da čovjek mojih godina koji će se preseliti uskoro u neku drugu stvarnost ocenjuje ovaj svet i ljude u njemu. Ja izbegam da govorim o tome da je nekada bolje ili gore bilo. Zato što nikada nije bilo ni bolje ni gore. Bilo je tako kako je. Nekada ovdje, to je nedugo je vreme, kad ovdje umjesto ove zgrade, ove biblioteke, ovdje je bila kaljuga jednostavno. To su čak moji vršnjaci gotovo to i ne pamte. Ja pamtim da je bila kaljuga. Danas je nema. Nekada su bili neki ubogi bagremi duž glavne ulice, duž trotoara u glavnoj ulici. Meni je žao što ih nema, ali ova da drveće, lipe su bile mnogo lepe, za njima i danas žalim, ali ustanovljeno da je lipa nije baš neko varoško drvo da okuplja pčele, šta ja znam, ovo ono, pčele u... nisu taj neki poželjan insekt u gradskom ambijentu, pa su sada zasađeni opet neki upitomljeni bagremi, šta ja znam. To je sve lepo, ali da ja sada ocenjujem šta je od toga bolje, mislim. A kakvo nam je nasljeđe koje nosimo istorijsko, kulturno, duhovno u eto, toj stvarnosti, kakva god daje danas? Naše nasljeđe je, mislim da je sve to stoji u knjigama. Sve to stoji u knjigama i ljudi mogu, recimo, prolaziti mnogo, mnogo puta kraj neke zgrade, neke kuće, kraj neke crkvice, ne znajući šta ona predstavlja. Znaju šta je crkva, ali ne znaju ništa o njoj. Ali kad u knjigama nađu to isto i onda oni dobiju neke nove oči za to što su već vidjeli i kraj čega su prolazili nebrojeno puta, ali nove oči za stvarnost oko sebe čovjek nalazi u knjigama. Opet. Da, opet u knjigama. Zašto smo skloni tome da nasuprot mnogim drugim narodima upravo to menjamo, umanjujemo zarad recimo nekog približavanja modernom svetu, modernom dobu? Ta naša sklonost koja ide s jedne strane ka preuveličavanju značaja, mislim, onoga što nas okružuje do neke potpune poništavanja bilo čega, mislim. Pa ispada da smo mi nekako posejani u nekom bezavršnom prostoru, nekako samonikli, da, upravo tako, samonikli. Ima o tome i mnogo, mnogo priče i tumačenja. Ne bih hteo da izigrav nekakvog sociologa ili čovjeka koji daje nekakve definitivne istine, krajnje istine, ali mislim da je dobro da nikako ne zapostavimo tlo pod nogama. Ono gdje smo, šta smo, ko smo i da dobro pogledamo kuda idemo. A to što je nešto savremeno ili moderno, kako se to kaže, ne znači da je i dobro. A isto tako ne bi bilo dobro da se sada mi vratimo na primjer, zato što je nešto da zamenimo
nekakav modern svet za neki arhaični svet u kojem ne bismo mogli da živimo. Mi u njemu možda možemo da se uživimo u njega, posredstvom knjiga takođe. Ali u tom svetu ne bismo mogli da živimo. A šta je sad u svemu tome kroz vreme, da ne kažem sačuvano i odnegovano, ali šta je opstalo kao neka središnja tačka ili linija života na ovom prostoru? Ja mislim da je središnja tačka i linija života na ovom prostoru upravo ovaj prostor. Kao? A lično ne bih ovaj prostor menjao ni za šta na svetu. Pritom, ovaj prostor, to je prostor mog jezika, to je prostor kraljevskog jezika srpskog. To nije zemlja, to je jezik. Kažete da ono što nije zapisano kao da se nije ni dogodilo. Da li to znači da zaista apsolutno verujete u moć ili misiju književnosti? Davno, davno, jedan od solunske braće, Konstantin, napisao je ove reči. Mnogo uma u malo reči kazujući, jer nagi su bez knjiga narodi. On je sve rekao o tome. Bez knjiga zvarno, mislim. Ja sam samo to, ovako varirajući tu misao Konstantina Solunskog, dometnuo sam da bez knjige ni za Karađorđa ne bi bilo besmrtnosti. U vašoj prozi sve je u isti mah stvarno i sve je izmišljeno. Gde u stvari jeste ta granica ili ta linija koja odvaja stvarni svet od književnosti i da li ona uopšte postoji? To književno pletivo, to je jedan svet za sebe. Jedna dobra priča. Ne treba od nje očekivati da prikaže život kakav jeste ili kakav nije. On je treba da očekivati da u samoj sebi bude dovršena i da sva njena energija isijava iz nje i da bude samo dobra priča, ništa više. A negde je neko veoma pametan, žao mi je što ne mogu da se trenutno setim i da to ovako imenom označimo, rekao da i sam život treba da se stara da liči na dobro. Svojim junacima sugerišete bekstvo u sopstveni svetu, dakle unutar samih sebe da potraže ono što je dobro, ono što valja. Da li se zbilja u nama krije taj jedan bolji svet ili ga mi krijemo ili ga ni ne tražimo? Nama se ne krije samo bolji svet, nego se krije i daleko gori svetovi nego što možemo da zamislimo. Sve pred nama i u nama. Koliko smo spremni da vidike tog sveta, duševnog sveta, koliko smo spremni da krenemo iza tih vidika i da vidimo neke nove. To je sve u nama. Taj neki čitav svemir, ja bih rekao čak ono što se naziva makrokosmosom, ono je sadržano takođe u nama. Do granica svakog sveta, pa i preko tih granica. Ako to nije u nama, onda nigde i nije. Onda ga nema. Ono što je veoma važno, to je da nas u taj bolji svet pre svega uveravate jezikom. Jezikom koji više od opisa samih događaja nam ukazuje na tu jednu vredniju, iskonsku ili istinitiju stranu bića ovog podneblja. Šta jeste jezik za vas i u vašoj umetnosti i u životu? Jezik to je prostor u kojem živim jednostavno. Davno je to rekao Kafka i mnogi pisci su to ponovili da je njihova otačbina jezik. Ja ne bih upotrebljavao tu
reč otadžbina. Jer uvek kad se nekako govori otadžbina, to je kao kad čovjek gazi preko strnjike. Ne treba je često pominjati to. Ja samo kažem da je jezik svet u kome živim i u kojem jedino mogu da postojim. Ja jedino mogu da postojim u prostorima kraljevskog jezika srpskog. Čime se vi zapravo rukovodite, jer tu ima mnogih slojeva i arhaičnih i vaših ličnih i iz ovog kraja. Kako vi dolazite do te neke posebne strukture radovanovskog jezika? Meni se uvek činilo, i to sam često u ovakvim prilikama, u ovakvim razgovorima ponavljao, da uvek nastojim da stare reči prozvuče kao nove. Drugo, nastojim da reči znače, da tačno označavaju ono što imenuju, a Boga mi i da zvuče. I znače. Da, i znače i zvuče. Ukoliko se sve to ovako u nekom srećnom času nađe na istom mestu, onda čovjek nekom svom liku u ogledalu može staviti ruku na rame i kaže dobro si to uradio. Takvi trenuci nisu česti u životu jednog pisa, barem kad je o mojoj malenkosti govor, nisu tako česti, ali to ne znači, kao što Latini lepo kažu, ploviti se mora, život je ne, mislim. Pisat ćemo pa. Srpska književnost je kao jedna bela kula koja je nesvršena gore i gube se njeni vrhovi u oblacima. Ta bela kula je duboko, duboko ukopana u zemlju da je ništa ne može tek tako srušiti ni rastresti. I ona ima mnogo prozora, erkera, kako se to kaže, onih malih verandi, terasa, doksata i tako dalje. Ima je Miloš Crnjanski svoj doksat, ima Ivo Andrić raskošnu verandu, verovatno sa onim belim balustradama, imaju. A za nas ovako pise koji ni nemamo te svoje verande, dosta je ako imamo makar jednu zrnce maltera ugrađeno u tu kulu, makar jednu ciglicu, mislim. Ja to tako shvatam književnost. Kogod je napisao književno ili izvan književno u nekom drugom, mislim, u nekoj drugom pismenu, to crno slovo, on je nešto učinio za srpski jezik. A taj jezik je u nezaustavljivom procesu modernizacije, razvoja, ipak njegovom pravilnom upotrebom i negovanjem te njegove specifične jedinstvene strukture, šta zapravo čuvamo? Čuvamo sebe, čuvamo svoje neko sopstvo, svoju neku najdragoceniju imovinu. To je to. Nisam ja, naravno, suprotstavljen uticajima koji drugi jezici ostavljaju u srpskom jeziku, ni stranim rečima, kako se to kaže. Jezik koji nije sposoban da primi istrancizme, strane reči, koji insistira, koji se ukoreni u svom purizmu, u svojoj nekoj navodnoj čistoti. Taj jezik koji ne prima nikom ništa i ne daje, on polako umire. Rekoste da bi biblioteka podignuta na pustom mestu stvorila grad oko sebe. Šta su biblioteke u savremenom svetu i kakve su one korektivi tog društvenog bića, a i bića svakog čoveka ponaosob? Ne mogu vam tačno reći šta su biblioteke u savremenom svetu i šta bi trebalo
da budu. I kakve su uopšte savremene biblioteke? Ja kao starovremski čovjek biblioteku starovremski doživljavam. U jednoj od takvih ste bili, malo čas. Da knjige budu na dohvat ruke, da ih ima mnogo, da svakog dana stižu, da biblioteka bude jedno tiho mesto, ne pusto, nego tiho mesto, u kojem će svaki čitalac ovako samo sebe paziti, da ne probudi zle duhove ni u knjigama, ni oko sebe, kod drugih ljudi. Ni u sebi. Ni u sebi. Koji će iznositi one knjige bez kojih ne može da spava i vraćati ih pošto ih pročita ili kad tome vreme dođe. Za mene su to i dalje biblioteke jedna tiha pribežišta, jedan pristanak u neku luku, mislim, mira sa nekog, posle nekog nemirnog mora ili posle nekog brodoloma, korabokrušenija, kako se to kaže. Tako da, a o tim savremenim bibliotekama za čije postojanje, naravno da znamo, ja verujem da i one služe upravo ovoj svrsi o kojom sam govorio, samo na jedan način prijemčiv ovoj ljudima, novim ljudima koji prema svoje meri će imati biblioteke. Priča se i svetom kazuje, a i to sam imao prilike da vidim da neki biblioteku smatraju jedan komadić plastike, takozvani fleš, i tu može stati možda čitava laikovačka biblioteka, ali ne mislim da će to ikada biti budućnost. Nekako je knjiga ono prvo i osnovno. A šta je knjiga učinila za vas? Po meni je knjiga bila veoma važna. Ja sam kao dete naučio ta nekako slova sa očevih novina. To je bio list Politika koji je poštar donosio sredom, kad je stizala pošta u naše selo, donosio je Politike do srede, mislim. Ja sam nekako naučio ta slova i od tada prvo su bila ona Diznijeva Čuda prirode, onaj ugao sa crtežima i onim slovima crtanim. Pa redom, od pete godine, meni se život odvijao uglavnom u tom, kako da sada kažem, pisanom svetu, u svetu knjige i tamo. U našoj kući je bilo knjiga. Ne tako mnogo, ali bilo ih je. Već kao đak petog i šestog razreda, sedmog, od početka sam umeo razgovorno da čitam, pa kad moji ukućeni susedi u najvećoj prostoriji u kući koja se zvala, i valjda se tako još uvijek zove, odžaklija, krune kukuruz ili češljaju vunu ili nešto rade, ja im čitam Hajduk Stanka svako veče dok mi ne klone glava, dok ne vide da sam zaspao skoro, pa onda sutra uveče napolju naravno pada sneg, jer to su zimske noći, veoma duge. Mi smo imali, ne pamtim kuću sa lampom, mi smo imali i elektriku. Naša kuća je bila elektrisana, tako da sam ja lako mogao da čitam Hajduk Stanka. Kasnije sam čitao također svojim ukućenima srpsku trilogiju Stevana Jakovljevića, a ponekad s mora i primorja, koji je neki rođak doneo iz vojske za neko primarno vladanje, zašto je dobio tu knjigu, Sime Mataulja. A čitao sam, strina je čitala Svetozara Ćorovića, Stojana Mutikašu, a ja sam zavirivao u tu knjigu da vidim šta tu piše. Koje su knjige ili koji pisci ostali oslonac čitavog vašeg života? Srpski pisci.
To mi je bilo veoma važno. Na početku i na kraju. Ja sada čitam, recimo, sada čitam, ne znam po koji put čitam priče Stevana Sremca. Čitam Kočića, čitam Boru Stankovića. Evo, moje koleginice iz biblioteke znaju. A i vi ste danas vidjeli jednu knjigu koju sam uzeo da ponovo čitam. Ja to sve ponovo čitam, naravno. Zbog jedne rečenice Ivo Vojnović. Da. A ko je? Otkud gospari. Zbog te jedne rečenice ću ponovo se uživeti, učitati zapravo Dubrovačku trilogiju. Kako biste uputili poziv gledaocima ove emisije da čitaju? Mi kažemo, ostavi sve i čitaj. A vi? Pa ja bih rekao nešto drugo. Ovo ne govorim prvi put, ali je, čini mi se važno ponoviti. Onaj ko čitati ume, a ne čita, taj je samog sebe opasno pohara. Changing of the seasons, about the blue and of the light that brings such a